U kampanji za parlamentarne izbore koji su održani 24. aprila, Srpska napredna stranka je potrošila 6,3 miliona evra. Ovaj podatak dostavila je SNS u izveštaju koji su dostavili Agenciji za borbu protiv korupcije. Od tog iznosa 5,1 milion evra potrošeno je za oglašavanje, a više od polovine tog novca potrošeno je za spotove i iznajmljivanje termina na TV stanicama. Kako prenosi Blic, oko pola miliona evra SNS je koštalo iznajmljivanje bilborda, izrada letaka i plakata, a oko 466 hiljada evra plaćeni su mitinzi, konvencije i ostale manifestacije. Oko 8.000 evra izdvojili su za angažovanje dve marketinške agencije, Internet Group i City Image, koje su naprednjacima osmislile kampanju. Zahvaljujući najboljem izbornom rezultatu, Srpska napredna stranka dobila je najviše novca iz državnog budžeta, oko 2,1 milion evra, čime su pokrili trećinu troškova kampanje. Od priloga pravnih i fizičkih lica na njihov račun leglo je oko 46.000 evra, a da bi pokrili celu kampanju, zajedno sa koalicionim partnerom PUPS-om iskoristili su oko 2,9 miliona evra, koje su imali i na računu. Takođe, za pokrivanje svih troškova, SNS je bio prinuđen i da podigne kredit kod AIK banke, i to u iznosu od 1,2 miliona evra. Kako je rečeno Tanjugu u Agenciji za borbu protiv korupcije, do isteka zakonskog roka izveštaj o troškovima izborne kampanje nisu predali koalicija SDS, LDP, LSV i grupa građana za preporod Srbije, profesor dr. Slobodan Komazec.